Gledanicima i gledaocima iz kišovitog Salvadora. Sad još kiša malo manje pada, a pre nekih desetak minuta je bila prava provala oblaka, nekako onako teško vreme, nije hladno, pada kiša, onako malo utuši, što bi se reklo, ali dobro. Mirzet Durmo, Mirza Teletović i Vlado Jagodić su s nama u naša tri studija. On će učestvati u ovom razgovoru, slobodno se opustiti, pitajte Makija, ti Maki mi pitaš i pola sata smo sada zajedno. Znaš li sastave, Maki? Da li bi ja prvo pre sastava mogao da dobijem dva minuta da nešto kažem? Eto, ovako se pravi lider, nametne se. Ovo je istočnjačka verzija lidera, sad će on da evo vodi, ajde. Ne, zaista, Senade, samo znači, ne želim ušte naravno da danas budemo stegnuti, nema veze, bitno da dobijemo utakmicu, međutim, moram samo da istaknem jednu stvar, s obzirom da sam dobio na desetine poruka o nekakvim pitanjima i o nekakvim potpunim glupostima koje su počele da se pojavljuju u medijima u Bosni i Hercegovini koji uopšte ovde nisu. To sam znači dužan da kažem i da neke stvari znači raščistimo odmah, jer moram priznati da je više i ovde nama koji se nalazimo nekakvih stvari, a došli smo do tih podataka da se objavljuju nekakve gluposti, stvarno znači preko glave. Da kažem da ovog momenta šaljemo materijal sa izjavama našeg predsjednika Dine Begića, potom generalnog sekretara Jasmina Bakovića, potparola Slavice Pecikoze, svi su inače prezadovoljni kako je Fejs televizija pratila reprezentaciju. Nažalost, po starom dobrom običaju, poraz nije prijatan, počele su da se iznose koje kakve insinuacije, čak i naša televizija spomenuta, ne znam tačno gde, da smo navodno snimili na treningu nešto što se uopšte nije dogodilo. Ja javnost moram da obavestim da smo mi bili svaki dan u kampu, da je naš posao bio da dobijamo izjave kao što smo dobijali i da apsolutno nikakvih problema nije bilo. Ko te priče lansira, to stvarno nas ekipu Fejs televizije ne zanima, ali moram priznati da mi je lično pun kofer više koje kakvi komentara i po Facebooku, a pogotovo što sam dobio informacije na onoj idiotskoj stvari koja se zove forum gde nobody likovi bez imena i prezimena koji nisu uspeli u životu nalaze da komentarišu nešto što uopšte ne bi trebalo da komentarišu. Ja sam to poslednji put pogledao pre 5 godina, uopšte ne želim svoj život da propustim jedan jedini minut čitajući te gluposti. Da sam to poslednji put čitao. Ljudi koji su na 13.000 km od Brazila nalaze se pametni da govore šta treba da radi selektor, šta treba da rade naši igrači. Znači, krajnje vreme da se to već jednom stane tome na put. I završavam znači sa ovom rečenicom, kako smo mi pratili Zmajeve, tako ćemo i pratiti uvek. Ja sam dao nadimak Zvaje zajedno sa tobom, naše je da budemo uz reprezentaciju i bit ćemo ako Bog da ili ovako kad radimo izveštaje ili prenoseći utakmice i to je super priča. Isto tako gledaoci su videli, od svakog smo dobili izjavu da razjasnimo dilemu, Edin Džeko ne daje izjave za BK medije, to je njegova odluka koju mi maksimalno poštujemo. Mi smo se pozdravili što su videli naši gledaoci, mladi je odlučio da do daljnjeg ne priča, sigurno kad bude počeo da daje izjave da ćemo mi biti ili prvi ili među prvima koji ćemo dobiti izjavu od našeg dijamanta i tu je također priča apsolutno jasna. To je znači moja poruka, uradili smo veliku stvar što smo došli ovde, ja razumem da se izgubi utakmica, ali komentarisati nešto što ne treba, vređati i ja kao pojedinac ne dopuštam, makar mi karijera trajala 2 minute ili još naredni 20 godina. Eto, to je bio samo jedan ozbiljni uvod, a sad možete pitati šta hoćete. Pa možda ti karijera bude trajala još 25 minuta, na primjer. Dakle, sastav, imam sastava, Maki. Zna se ko će igrati. Da li je ovo što smo mi dobili, ako sam nas upratio? Mi se nalazimo pored stadiona, tako da ga ja trenutno još nemam, s obzirom da ovaj naš link udaljen od tribina.